Poštovani gledalci, nastavljamo sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na kojim se možete javiti je 011-265-0485. Meni se pridružio kandidat za gradonačelnika, gospodin Aleksandar Šapić. Evo, na samom početku ćemo prokomentarisati naslov koji sam pročitala na početku emisije, ali pre svega, gospodin Šapiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Evo, držim se nekako. Držite se. Kažete mi, evo, ja sam pročitala na samom početku kako piše Kurir da ste interesdžija. Ne. Jeste li? Pa morate Kurir da pitate. Oni evo, pitam su izveli zaključke sami sve, tako da ja sam juče davo 25 minuta odgovarao na njihova pitanja. Uh-huh. Stavljena je jedna rečenica u tekst koji je napravljen sa zaključcima koji su doneli uredništvo, jel već ko, tako da odustao sam od objašnjavanja preterno, pošto je to već opšta pojava našoj medijskom nebu da samo je pitanje ko koji tekst naruči, kako, šta, čije mi interesu i objašnjavati, braniti se, čak i davati racionalna objašnjenja argumente. Kad se dobije argument i objašnjenje, onda se on preskoči i napravi se onako kako kome odgovara i dobro. Na kraju krajeva, ja sam rekao i tom tu tekstu. Izbori će biti kad će biti, ljudi će donesu odluku onako kako treba da donesu. Na kraju krajeva, dobit će onoga koga zaslužuju, što god to značilo. I nema tu ljutnje. Ja stvarno sam odlučio da ne prelazim neke svoje granice u ponašanju, iako mi svi su me i savjetovali, govorili mi da tako ne može da se uspe na našoj političkoj sceni. I ne moram da uspe na našoj političkoj sceni, jer postoje neke stvari koje nemaju veze sa politikom, imaju veze sa vaspitanjem, sa nekim ličnim stavovima, sa karakterom i sa tim da zaista nemam nameru nikoga da se sklanjam, sakrivam, stidim, sramotim. A da li će nekog drugog da bude sutra sramoti, da li ga je danas sramota, ja u to da ulazim neću. Dobro, ali praksa je pokazala suprotno da ste mogli sami na neki način da opstanete i donesete neke rezultate Beograđanima, o kojima priča ceo Beograd. Evo, ja moram da kažem, kad ste ušli sad u naš studio, mnogo novo Beograđana je ovde bilo i onda svi su vas vrlo srdačno pozdravili i pohvalili. I tako je generalno. To su stvari koje sigurno prijaju i daju i verovatno da toga nema u posljednjih par godina. Ne znam ni da li bih bio u ovom poslu koji kad bih mogao da vratim vreme tamo 2009. kad sam ušao, sigurno ne bih ulazio, da mi je ova pamet tada bila. Ali sad tu sam gde sam, već posjedujem, po mom skromnom mišljenju, neko značajno znanje i iskustvo u bavljenju lokalnom politikom, jer sam već 8. godinu, 9. godinu praktično u njoj. I evo, sad će biti 6. godina koliko vodim najmnogoljudniju opštinu u Srbiji. 3 godine sam bio pomoćnik gradonačelnika i jednostavno je to nešto što je maltene od čitave moje sportske karijere, već sam pola vremena prešao baveći se ovim. Znači, od 9 godina sportom sam se profesionalno bavio 17. Tako da, ljudi će na kraju da odluče da li ja imam možda ponašanje koje je malo drugačije, verovatno da. Da li je to dovoljno za možda beogradske izbore ili za neki ozbiljniji politički rezultat, ja to stvarno ne znam. Možda je na Novom Beogradu bilo dovoljno da vredno radite i da ljudi to prepoznaju. Ja u Beogradu nemam priliku da pokažem neke stvari kako sam imao u Beogradu, na Novom Beogradu. A da ulazim u tu vrstu prljavštine koja je danas praktično postala način komunikacije i aksiom naše političke scene, ja stvarno neću. A šta je to toliko prljavo? Evo, ako mi kažete šta je to toliko čisto, ja ću da vam onda odgovorim šta je. Mi sve je prljavo. Znači, vi ne možete danas, vi nemate danas jednu izjavu političku u kojoj se neko ne napada, u kojoj se neko ne optužuje, u kojoj se ne bojite samo drugim. I politički protivnici se doživljavaju kao najgori neprijatelji. Stvara se neka zla kob među ljudima. Pritom potpuno zaboravljamo da i ti ljudi koji predstavljaju, koji su medijski eksponirani kao predstavnici određenih političkih partija, oni u stvari predstavljaju samo građane svoje zemlje ili svog grada. Ja sam potpuno siguran da komšije koje žive u istom ulazu ne žele ni da se vređaju, ni da se tuku, niti ne znam jedno drugo da mrze, samo zato što možda drugačije gledaju neke političke stvari. Kod nas je sve postavljeno ili si sa mnom, ili si protiv mene. Ne postoji normalno različito mišljenje, ne postoji razgovor. Meni danas svi zameraju što sam rekao da ću nakon beogradskih izbora sa svima da razgovara, ako budu hteli sa mnom da razgovara. Zamislite vi sada da mene neko
najveća obaveza. A kako ćeš sa svima da razgovaraš? Pa u vreme najvećih ratova su neprijatelji koji ubijali su jedni drugi pa su razgovarali u želji valjda da se prestane s ubijenjem. Sad ja kažem, ja ću razgovarati sa svima, što ne znači da ću se i dogovoriti, jer na kraju krajeva ova moja mala politička istorija pokazala da se oni svi mnogo lakše dogovore među sobom nego sa mnom. Iako izgovaraju izuzetno teške reči. Ja teške reči neću da izgovaram zato što ja mislim da, opet ponavljam, bez obzira što ja mislio lično možda o nekim predstavnicima, to jest nekim ljudima koji su predstavnici stranaka, oni samo predstavljaju 50-60, ako pričamo o cenzusu, u Beogradu je konkretno preko 40.000 ljudi, znači 40.000 ljudi, 50, 100, 200, 300. Ja nemam pravo da gajim zlu kob među našim građanima samo zbog toga što mi se ne dopada. I zato što je jedna najobičnija budala, taj neko tamo koja je spletom okolnosti došla na to mesto. Jer vi danas imate čak i kad glasate, vi ni ne znate tačno za koga glasate. I vi ni ne znate koga će vam stranka staviti da vas predstavlja. I zašto bi ja mrzao sad sve te ljude ako je taj neki čovjek nedorastao svojoj poziciji? Zašto bih... To prosto nije dobro i mi nismo razumeli da sve što nam se dešava decenijem unazad, a ja bih rekao možda čak i vekovima, ali da pričamo o posljednjih par decenija, glavni razlog jednostavno naše nemogućnosti da shvatimo da mi jesmo jedan narod, mi živimo ovdje jedni s drugima i da mora da postoje stvari oko kojih ćemo se dogovoriti, pa čak i ako se ne slažemo, jer je to u interesu i nas, i naše dece, i njihove dece, i zemlje u kojoj živimo, ne, mi kao da ne vidimo dalje od sutra, od tog svog nosa i stalno je neko zlo, i stalno smo u nekom konfliktu i sukobu, i stalno su nam najgori neprijatelji ljudi koji žive pored nas, i stalno je neka borba za nešto što ja ne mogu da razumem i moje pravo da tako ne želim da se ponašam, kao što verovatno, ja ne znam da li je naše društvo zrelo u ovom momentu za jedno takvu način komunikacije koju ja pokušam da nametnem. Ali evo ja viđam svakodnevno kako ja nekog, nisam izgovorio jednu ružnu reč nikom. Ni neću da izgovorim, nebitno šta mislim, zato što smatram da neko mora da preseče ovaj Gordijev čvor i ovaj krug začaranju koji smo ušli gde svakog napada, ti si meni rekao jedno, ja tebi drugo, nema kraja. Da, mnogo su vas napadali sada, je li to znači da ste jaka konkurencija? Ne znam šta to znači. Znači, stvarno ne znam šta to znači i prvo mi nisu ni veruju. Ja sam pred 2,5 godine prvi put rekao ću se kandidovati za gradonačelnika. Mislim, tad su mi se vjerojatno smijali, rekli, dobro, budala, ne znam šta priča. Ja ništa nisam promenio svoj stav. Ja jedin imam identičan stav mesecima unazad. To je da ću izaći samostalno na izbore. Ne znam kako će ljudi to da ocene. Ukoliko budem prešao cenzus i dobio priliku da budem deo Skupštine grada i ukoliko neko bude hteo sa mnom da razgovara, razgovarat ću sa svima, smatram da trebam svakom da dam priliku da se dogovorimo oko načina na koji treba se razvija Beograd. Ne znači da ću se dogovoriti. Prvi preduslov sam rekao da je to da prihvate da ja budem na čelu Beograda, što opet ne moraju da prihvate. I opet ne znači da sam ja u pravu. Dobro, onda kažu važda vam fotelja. Ali imam pravo da verujem da sam ja najbolje. Pa to bi mi bilo ko kada biste rekli Messi ili Cristiano Ronaldo, on hoće da da go, vidite kako... Ali futbol se igra da se da go, da se pobedi. A što je sramota ako želiš da kažeš da ja želim da vodim Beograd zato što želim da budem na mestu na kojem mogu da utičem na neke stvari, a ne da budem sekundant nečiji i da čekam kako će on da odluči. Ja ne znam što je tu sramota. Na kraju krajeva... Vodio sam Novi Beograd posljednjih 6 godina, smatram da imam dovoljno znanje i iskustvo. Ako ljudi to ne budu smatrali, bože moj, ali isto tako ne znači ću po svaku cenu to prihvatiti, jer ne mogu ja da postanem gradonačelnik i da odem na godišnji odmor 2 godine i da neko drugi neke stvari radi. Znači, prvo uopšte nije tačno da je jedini uslov da postanem gradonačelnik, da sa nekim napravim koaliciju da budem gradonačelnik. To je preduslov da počnem da razgovaram. Ja sam na Novom Beogradu sa svima razgovarao nakon prošlih izbora. I bilo je stranaka koji su mene htjele da prihvate za predsjednika opštine. Ali ja nisam mogao da prihvatim neke njihove uslovi. Nismo se dogovorili oko nekih konkretnih stvari. I bože moj, oni nisu deo toga ko što sam mogao ja da ne budem deo novobeogradske vlasti. I verujte mi da ja sigurno neću prihvatiti neke stvari u koje ne verujem da su dobre za Beograd. Kogod to bio i makar nikad ne bio deo gradske vlasti, makar nikad više ne bavio se politikom, ali ja to pričam unazad mesecima, godinama i meni niko ne veruje i mene stavljaju u situaciju, a on s ovim, s onim, a drugi ne pitaju da li oni žele da imaju gradonačelnika i da li su oni spremni da razgovaraju sa mnom. Evo sad ako izađu sve stranke i kažu mi ćemo imati gradonačelnika i niko drugi, automatski znači da ja s njima neću moći da razgovaram, jer prvi preduslov
Što opet ponavljam, ne znači da ćemo se dogovoriti ukoliko prihvate. I sada kada ja na taj način komuniciram i demistifikujem stvari i pričam otvoreno o tome, onda sam ja interesdžija. A šta je sramota što sam rekao da želim da budem gradonačelnik? Samo mi reći šta je tu sramota? Šta trebam da kažem? Pa valjda kad želim se neko kandiduje za gradonačelnika, potpuno logično da želi da bude gradonačelnik. Trebam da kažem, ne, ući ću u gradsku vlast, nek mi daju 3 direktora, 200 radnih mesta, nek mi daju 2 sekretarijata i onda nemam problem ja sa sujetom. A jel? Ne, ja sam obrnuo stvari. Znači, rekao sam da ukoliko ne dobijem priliku da ja budem taj, a gradonačelnik, činjenica je da bez obzira što se direktno ne bira, nažalost, je taj koji kreira politiku grada, koji donosi najvažnije odluke i koji negde vodi grad u određenom pravcu koji on smatra da je ispravan, normalno u dogovoru sa koalicijnim partnerima. Ukoliko ne budem u toj prilici da ću poželjati svu sreću svakom drugom, jer nemojmo da zaboravimo, ja ne mogu da imam drugi rodni grad. Ja ne mogu da... Nisam ja birao gde ću da se rodi. Ja se rodi u Beogradu, tu sam odrastao. Najveći deo svog života sam tu provao, iako sam kao dete otišao zbog tog sporta i jedva čekao da se vratim. Ali, ajmo, ja mrzim Beograd i da ne želim svom gradu dobro zato što ja nisam gradonačelnik, zato što ja nisam deo gradske vlasti. Pa to lud čovjek samo može da kaže. Pa dobro, to ste pokazali i tokom ovih 6 godina na ovom Beogradu. Da vidimo da li nam je gledalac bio strpljiv ili je otišao, obzirom na to da se javio. Tu sam, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Ja sam jedna baka, tako da se predstavim. Ne, dobro, poštovanje, kako ste? Želim samo da pozdravim voditeljku. Hvala. I našeg vrhunskog sportistu. Lepog, pametnog, uspešnog, vrednog, obrazovanog i nada sve humanog. Želim mu da bude uporan, hrabar i kao i do sada, ako mu se uspeh oprosti, onda će uspeti. Pošto kod nas uglavnom uspeh ne prastaju, a kad se neki izleče od bolesti, zavisti, koja je vrlo opasna, onda će biti sve u redu. I želim mu sve najbolje njemu i njegovoj porodici, deci. A odakle ste, gospođo? I da i dalje nastavi. Molim? Odakle ste? Gde živite? Koja opština? U koji kraj? Beograda? U kom kraju, da. Beograda, Zvezdara. A, dobro, dobro. Rekao da niste na Novom Beogradu. Nisam, ali pratim. Čujem, slušam, znam godinama od kad se sve to dešava. Sve najbolje. Hvala što ste javili. Hoćemo da prokomentarišemo. Šta? Pa samo bi se zahvalio gospođi i sigurno da podrška i da ovakve stvari znači, kao što sam rekao, verovatno da nije bilo u značaju mere Novom Beogradu i da možda taj moj izborni rezultat Novom Beogradu nije bio takav. Ne bih bio ovde, kako da vam kažem, i na kraju krajeva ti beogradski izbori će negde da moju buduću političku sudbinu predodrede, jer ja stvarno nemam nameru da koliko ljudi procene da ja nisam taj, pa Bože moj, mislim. Gde piše da moram po svaku cenu ja nešto da budem. Završit ću mandat na Novom Beogradu, da ću se kandidati ponovno, da li neću, ne znam. Ali ovde je stalno već godinama, decenijim unazad. Ili ste za mene jer sam ja najlepši, najbolji, najpametniji moja stranka i sve drugo će propast. Pa neće, evo ja vam sad kažem da ja kad ne budem bio predsjednik opštine Novi Beograd, neće propasti Novi Beograd, isto će se razvijati. Malo brže ili malo sporije i Bože moj, i verovatno bi on danas bio sličan i da nije mene tu neki svoj doprinos sam vjerojatno dao, kao što sutra i grad Beograd, ako ja budem bio na čelu njegovom, sigurno ću dati neki svoj doprinos, neki svoj prav, ali ako to ne budem bio, neće propasti Beograd, razvijat će se, bit će naš grad koji volimo i za koji ćemo, pretpostavljam, svi da navijamo, tako da to postavljanje stvari, ukoliko ne budem ja bio tu, ništa drugo neće funkcionirati. Ja to ne mogu da kažem, jer to prvo nije istina, to je nevaspitano, nekulturno. A da li će to da me košta? Pa i ako me košta, pa ni tu se neće mi pasti kruna s glave, niti će ovaj svet da stane zbog toga što je moja politička karijera propala, Bože moj. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, ili dobro jutro. Dobar dan, ajmo na dan. Htela sam da se obratim gospodinu Šapiću, pošto je on dobio jedno opširno pismo od akcionara C Marketa pre jedno 10-15 dana. Da li je pročitao to pismo, šta je nama urađeno o drugoj prodaji C Marketa i kako su nas pokrali? Ova vlast je pokrala, država nema ni jedan dinar u C Marketu. 50 pisama je do sad napisano, bez odgovora. Sva dokumentacija postoji. I da ne diraju takvog sportistu koji je svoj novac zaradio pošteno
u odnosu na ovu kriminalnu bandu. I mi više ne možemo da izdržimo, hoćemo da nam Vučić vrati sav novac koji je ukrao. Dobro, hvala što ste se javili. Nemojte da se nervirate. Mislim da sam dobio, ali stvarno dobijam puno pisama, meni žao gospođe, ali nikakve veze, niti imam s C-marketom, niti sam o tome odlučivo, niti mogu da odlučujem. Nažalost, predsjednik opštine je praktično gradske opštine, najniži nivo vlasti koji postoji. Znači, mi čak nismo ni jedinica lokalne samouprave, za razliku, ne znam, od opštine Pećinci. Mi od opštine Pećinci imamo daleko manje i nadležnosti, ingerencije, a proporcionalno o budžetu neću da govorim. Tako da mi je stvarno žao i ljudi mi pišu mnoge stvari koje niti mogu da pomognem, niti sam u situaciji, niti... I onda šta god sada da im kažem, ne bi mi verovali onda prosto, tako da mi je stvarno žao situacija u kojoj se nalazi gospođa i svi drugi koji imaju probleme, a na koje ja ne mogu da utičem ili nemaju veze direktno sa onim što ja radim. Na šta se Beograđani danas najviše žale? Pa ne znam, to je sad opet relativna stvar. Sigurno da... Svakome različite stvari smetaju ili mu se dopadaju, u zavisnosti od i godina i načina života i potreba. Pretpostavljam da, ne znam, mladi roditelji s malom decom, da su više ih interesuje kako je stanje u obrazovanju, u vrtićima, parkovima, da li postoje neki benefiti u današnje vreme kada se praktično sve, svaka vanškolska aktivnost plaća. To su stvari koje pretpostavljam da, ne znam, penzionere, s druge strane, zanimaju opet i ta neki parkovi gde mogu da prošetaju, taj neki socijalni program u kojem dobar deo njih bi volio da budu uključeni, neke benefite koje za njih mogu da se obezbediti. Opet, da kažemo, ljudi nekih srednjih godina, s druge strane, pretpostavljan, ne znam, saobraćaj, infrastruktura, stvari koje im omogućavaju brži protok kroz grad. Znači, sve je to stvar prosto ljudi i njihovih životnih potreba, navika, tako da bilo što, ne mogu da kažem, Beograd je jedan veliki grad, kompleksan, sa dosta svojih i prednosti i mana, i reći sad u jednoj rečenici ili par rečenica šta je najveći problem, na šta se žali, šta najviše vole, mislim da je to nemoguće. Ajde da vidimo, imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Halo. Dobar dan. Htela bih da pozdravim gospodina Šapića. Dobro. Hvala. Da mu se zahvalim za sve što je učinio za penzionere. Dobro. Hvala. Za tolike lepe akcije Novog Beograda. Za ta divna igrališta i sportske terene. A pogotovo što je ostavio jak, jak utisak na građane samim tim što je svoje medalje, a znamo svi koliko treba truda, treninga i ljubavi za sport, on se svega toga odrekao u korist građana. Hvala što ste se javili. Jo. Da, gospođa bi mogla verovatno da vas hvali do kraja emisije, što i nije tako loše. Pretpostavljam da vas mnogo više interesuje ovako da čujete šta kažu građani Beograda od toga šta kažu pojedini vaši, pa sada se to zove protivnici. Iako vi, pretpostavljam, izbegavate tu reč. Znate šta, ako bih ja rekao da mene ne pogađaju laži, neistine koje se pišu, ja bih slagao. Zato što nisam ja robot koji nema emocije. Imam emocije, naravno, kao i svaki normalan čovjek, ali se trudim da one što manje utiču na moje rasuđivanje i na moje ponašanje. Iako često puta nije lako. Nije lako ni za mene, ni za članove moje porodice, prijatelje i tako dalje. Što se tiče samih građana, zaista nisam, dolazio sam ovde par puta sad u ove druge emisije i nikad nisam tražio da se, ne znam, fingiraju ili da se ljudi... To sam ja rekla na početku emisije. Stvarno puštam zato što mislim da ja, čak i tamo gde sam pogrešio, nemam problem da kažem da sam pogrešio. I ja sam, recimo, u izbornoj kampanji u Beogradu, na Novom Beogradu pre 2 godine, ja nisam imao ni jedno izborno obećanje. Iako su mi prilazili ljudi i rekli da, lako nam obećaš da ćeš raditi to i to,
mi ćemo glasati za tebe. Ja sam rekao, ja da vam obećam nešto za što ne mogu da budem siguran, ne mogu. Ja to neću da uradim, a vi nemojte glasati za mene na kraju krajeva i neću vam zameriti, jer sutra ćemo se sresti na pijaci, u prodavnici, negde na ulici, ja da sagrivam glavu i da se sklanjam od vas jer sam vas slagao. Pa čak i ako nije moja krivica, ja to ne želim da radim. Mogu da govorim onome što sam uradio i što planiram da uradim, a da vam dam čvrsto obećanje za nešto što apsolutno ne zavisi od mene i što, nažalost, u današnje vreme takav je sistem da ne može sve ni da zavisi od jednog čovjeka, da kaže sigurno, da slušam izborno obećanje. Kad dođemo na vlast ili ako ostanemo na vlasti, bit će urađeno to. To su toliko po meni neozbiljne stvari. Igrate se s inteligencijom ljudi, po stoti put ih ponovo ponižavate i smatrate da su oni praktično toliko lakoverni da će... Ja to ne mogu da uradim, jednostavno ne mogu, jer to nije deo mog ni vaspitanja ni karaktera. Da li mogu da kažem da ću se truditi, da pokušam da uradim neke stvari, da ću pokušati na osnovama na kojima sam na Novom Beogradu neke stvari radio sa 100 puta više nadležnosti i ovlašćenja koliko grad Beograd daje, sa 160 puta većim budžetom. Znači, jedan instrument, ozbiljan bih dobio u ruke, da pokušam da uradim stvari koje sam ovde možda u nekim naznakama uradio ili uradio i tako dalje. To mogu da obećam, ali ja da kažem da ću raditi sigurno nešto što ne može do kraja da zavisi od mene, je neozbiljno, ja to ne želim da govorim ljudima i tako se i ponašam i na ulici i ovako se tako ponašam. Tako da, opet ponavljam, da li će to neko da protumači kao manjak samopouzdanja ili kako su tu rekli, kako ne želim nikome da se zameram, ja, mislim, ljudi koji me znaju, znaju koliko sam ja plašljiv ili strašljiv čovjek. To da ja objašnjam drugima nemam nameru, zaista. Ali isto tako, stvarno mislim da nema razloga da pravimo, kao što sam rekao na početku, jednu zlu kob među svima nama samo zarad tog jednog izbornog rezultata i te vlasti, jer ne postoji ta vlast na svetu koja je vredna, što bi naš narod rekao, da prodajete dušu đavolu, a ja je prodati neću ni po koju cenu. Gospodine Šapiću, ali ovdje negdje u tekstu piše, evo, bazirat ćemo se na ovaj tekst, da nemate stav o nekim stvarima. Je li to istina da nemate stav o fontani, o jarbolima, o saobraćaju u Beogradu? Pa evo, ja sam juče na pitanje novinarke upravo o tim stvarima rekao sam, ja da idem i da sam komentarišem da li je dobro ili loše ono što radi aktualna vlast. To neću raditi, zato što je to po meni prvo besmisleno, jer onda se pretvaram u komentatora koji ide samo i komentariš i ne radi ništa drugo. Ako me neko pita konkretno za nešto, ja ću reći što bih ja uradio. Nemam što im problem. Da komentarišem da li je to dobro ili loše što radi aktualna vlast, neću. Zato što su jedini građani merodavni. Ako je njima dobro, pa možda ono što je po meni loše je njima dobro. Pa ko sam ja da u ime građana odlučujem većinski šta je za njih dobro? Na kraju krajeva, pa gdje piše, možda ja to ne vidim dovoljno kvalitetno ili dovoljno dobar način. Tako da ja spreman sam da o svemu kažem ono što ja mislim ili kako bih postupio u sličnoj situaciji. Ali da komentarišem da li je ta situacija dobra ili loša, ne želim. Želim to da ostavim građanima, jer oni su jedini merodavni i oni biraju na kraju ko će da ih vodi. Tako da o svim tim stvarima sam rekao, ako me pitate ću vam reći što o tom mislim. Ali da idem sada ja po Beogradu i da kao baba ona čantra okolo i da objašnjam, znate, ovo nije dobro, a da sam ja bio, oni bi dobro, ali ovdje su, ja to ne radim i to neću raditi. I ko to očekuje od mene i ko očekuje da ću se tako ponašati da bi meni dali glas, evo, odmah da vam kažem, nemojte da glasate za mene, jer to od mene dobiti nećete. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sam dan? Samo da kažem da gospodina Šapića ne vole samo Beograđani, volimo ga i mi u unutrašnjosti, ipak je on nama donosio neke radosti svima. A, jel da, odakle se javljate? Ja se javim iz Kraljeva i stvarno volimo, mi naše sportiste volimo, stvarno oni nas obraduju, mi smo sa njima uvek, radujemo se kad oni dođu sa medaljama, znači, ali sam htela da kažem da gospodin Šapić je potpuno u pravu kad kaže da je sada taj primitivizam, to nepristojno ponašanje kod naših političara mene stvarno užasava. Reci, imate tri političara u studiju, svi su oni Srbi, svi smo mi i unutar države i spoljna politika, mnogo nam je teško, imamo teške situacije koje ne možemo da rešimo, a oni svi trojica pričaju, recimo, u glasi, niko nikoga ne sluša. To je stvarno naša velika mana i naš nedostatak, zato se ja divim ovom mladom čoveku koji je ekstremno lepo vaspitan. Hvala vam, gospodine Šapiću, za sve. Hvala vam lepim rečima. I hvala što ste se javili, da se nadovežemo.
Da, gospodine Šapiću, ne znam, na neki način građanima smeta što, bar ovako koliko sam ja shvatila kroz emisiju, što se opozicija ne čuje dovoljno. Vi ste meni rekli da niste ni opozicija, ni pozicija, već da prosto istupate kao... Pa ja sam na Novom Beogradu sam deo aktualne vlasti i nigde više. Znači, na Novom Beogradu sam pozicija, a svugde drugde sam opozicija. Dobro. Šta ste u duši? U duši sam Srbin, pravoslavac, zvezdaš. Dobro, lepo, ali čini mi se da narodu negde možda nedostaje taj neki malo viši ton opozicije, da se malo bolje čuje ukoliko se neko kandiduje, jel tako, kao samostalan. Šta vi mislite o tome? Da li je to možda dobar način da se dođe do građana ili s druge strane ne? Gde da se čuje? Evo ovo emisije. Evo, ja sam tu kod vas i odgovaram na sva vaša pitanja, na pitanja ljudi. I apsolutno nikad nisam odbio ni jedan medij. Odbio sam da dam izjave za medije koji već naprave unapred spakovan tekst. Traže od mene izjavu u kojoj će da mi iseku sve što trebam da kažem i da montiraju tekst, da moja izjava da legitimitet već naručenom tekstu. Ali živ program nijedan nikad nisam odbio. Spremno sam da odem na bilo koju televiziju, da pričam sa bilo kim, da odgovorim na bilo koje pitanje. Ne postoji tabu tema i ne postoji pitanje na koje nisam spreman da odgovorim. Često sam rekao i novinarima koji su me pitali, dobro, ne, mi ćemo samo upoznati. Sam rekao, ne, svako pitanje možete im postaviti, samo što morate da budete spremniji na svaki odgovor sa moje strane da mi date priliku. Tako da, evo, kogod bude pozvao, a ne zovu me baš preterano, ne računajući ovde vas, stvarno ne mogu da grešim dušu. I u ovoj emisiji sam bio dva puta i često puta popodne u emisiji za Beograd. Tako se zove čini mi se. Sećam se te emisije, slučajno sam je vodila. Jeste, ali bio sam i kod vas i kod drugih vaših kolega. I stvarno smo dosta puta. Ali evo, ja na primjer u Beogradskoj hronici nisam bio 5 godina. 6. godina. Beogradska hronika se bavi svakim danom 40 minuta, 45 minuta gradom Beogradom. Opština Novi Beograd je najmnogoljudnija opština u Beogradu gde živi skoro petina Beograđana. Za 5 godina nikad me nisu pozvali. Par puta su pravili priloge gde su zloupotrebili to onako malo bez veze i napravili prilog koji je, znate, kad se pravi prilog, onda ga vi znate kako to ide u montaži, možda uredite šta hoćete. Nisu me pozvali nikad u emisiju, iako imaju, znači, 5 puta nedeljno, pa koliko dana godišnje, pa puta 6 godina, smatrali su da mi tu nema šta da tražim i da Novi Beograd... I meni je krivo zbog toga. I sutra ću da odem ukoliko me pozovu. Na bilo koju emisiju, u bilo kojoj televiziji, spremno da odgovorim na bilo koje pitanje. A sada zašto toga nema, to je već pitanje za njih, ne znam. Dobro, ali ima vas u medijima. Uglavnom, od kada ste rekli da ćete se kandidovati za gradonačelnika, dosta su vas napadali. Evo, ja čitam novine svako jutro ovde u emisiji i svašta se mogla pročitati. Pa jeste, evo, ja sam pre neki dan ja pisao na tvom mom Facebook nalogu ili već gde mogu da se oglasim Twitteru kako od kad sam najavio kandidaturu za gradonačelnika, to jest od kad je javnost bila malo bolje upoznata s njom, to je negde od februara, marta, iako sam ja još pre 2,5 godine to rekao, ali niko me nije slušao. Postao sam Al Capone, najgori kriminalac, hohštapler, lopov i tako dalje. Imalo širu porodicu, je tako? Porodica mi je sva kriminalna i ne znam uopšte kako smo i do sada opstali tu gde smo. A rekao sam, a šta će biti ako poželim da izađem na republički izbor? Onda će me proglasiti za Mengela, zaista ne znam. I to su stvari koje, znate šta, ja se ovim poslom bavim 8 godina. Za 8 godina nikad nije dovedena u pitanje ni jedna stvar koju sam uradio. Zakonski, imali smo toliko kontrola redovnih državnih, od državnih revizora, budžetskih inspektora, tako da nikad ništa. E onda sam u poslednjih par meseci, u stvari ništa ne valja što radim. Sve je lopovluk, opština Novi Beograd se raspada. Tamo su sve lopovi, hohštapleri, mi smo najgori ljudi na svetu. Ja stvarno ne znam, i nikakav problem, ok, eliminisat ćete Šapića, evo, uhapsit ćete ga ili će, građani neće glasiti za njega. Dobro, i? Mislite će zbog toga biti bolje? Da će sutra bilo koja gradska vlast bolje raditi zato što nema Šapića? Čime ja bilo koga ugrožavam, ja stvarno ne znam. Mislim, ok, ukoliko, pa ne, ali ja zaista, a ukoliko postavljamo, znate, ja ipak dolazim iz sveta sporta. Kojem je valjda cilj da budete bolji od vašeg protivnika, ne da budete manji loši ili da odigrate utakmicu koju nema protivnika.
I da onda idete da zakucavate loptu u mrežu i da se divite sami sebi, da trčite u krug i da se radujete, ali vremenom će, neće vam više niko dolaziti na utakmicu, više niko neće teti da vas gleda, pa čak ni saigrači neće imati potrebe da budu tu jer vi uzmete loptu sami, date go i jednostavno sport se ugasi. Ja sad ne znam da li je nekome u interesu da ovu našu zemlju ugasi, ali čini mi se da je pokušaj na političkoj sceni da nema protivnika, da nema drugog mišljenja, da nema... Nas, ljudi drugačijeg mišljenja, ti protivnici, ne neprijatelji, velika razlika, čine valjda da budemo bolji. Da, ja sam to u sportu naučio, da treniraš više, pa onda se... Završi utakmicu, onda se pozdravite, pa normalno komunicirate, pa nismo, mi smo... Imali mi vaterpolo je muški sport, to je sva što znalo da se desi za vreme utakmice, posle toga se zagrlimo, poljubimo, idemo dalje. Na kraju krajeva, što se kaže, tu smo, iz istog smo sporta, kao što je ova gospođa rekla, mi smo svi od istog oca i majke, mi smo jedni s Novog Zelanda, drugi sa, ne znam, sa Havaja, nego tu smo odavde. I sad to zlo neko koje se stalno seje među nama, ja ne znam, mislim da i onaj ko elementarno ima neko istorijsko znanje, zna koliko nas je sve to košta. Mi izumiremo kao narod, nas za 50 godina neće biti. Dobro, to je valjda. To valjda nikome nije važno. Jer ovo je jedna od težih utakmica, gospodine Šapiću. Ne, nije lako bilo ni u sportu. Pa ne, ovdje nema sudija. Ovdje je presuđeno već unaprijed. To je, nažalost, evo, to je već presuđeno. Nema sudije i to je... I to je ono što ja opet kažem, možda nisam tema ja ovdje. Jer na kraju krajeva ja sam i svoju egzistenciju obezbedio, moja porodica, mi ćemo se snaći. Znači, ali ako će se svi problemi rešiti time što se Šapić neće baviti politikom, dobro. Onda okay. Blago nama. Pa dobro. Da, onda nemamo mnogo problema. Dobro jutro ili dobar dan? Dobar dan. Dobar dan, Novi Beograd, je li tako? Tako je, Novi Beograd. Ko je sa nama? Htio bih samo da pozdravim vas i vašeg gosta. Hvala. Htio bih da pozovem aktualnog predsjednika opštine da svrati u stari kraj, znao na što mislim, na paviljone, i da ga pozdravim ispred, da kažem, dosta ljudi koji ga ovdje poštuju i znaju kakav je bio kao dete, da kažem, pošto smo nas dvojica zajedno išli u osnovnu školu. Hteo sam jedan samo problem koji mi imamo ovdje, to je poslednji jedan parkić na Novom Beogradu koji je sad velika rujna od jedne firme napravljen tu i on kao predsednik bi mogao da dođe da se prošeta, da pogleda, da vidi na šta to liči. Dobro. A to verovatno zna, da, zna evo, i kraj ceo kako izgleda. Znam, znam. On je dosta učinio, znači i parkiće je renovirao i uradio igrališta. Ali ovo je firma jedna koja je, da je ne spominjem ime, iskopala ceo park i to sad tako stoji. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala vama. Hvala, da, to je neki moj. Ja sam odrastao u paviljonima, evo išli smo, čovjek kaže, u osnovu školu i pozdrav za sve građane i ljude iz tog dela s Novog Beograda, jer to je, tu sam svoje detinjstvo proveo. Što se tiče parkova, zaista u posljednjih godinu i po dve dana nismo ulazili u neke ozbiljnija sređivanja, jer po statutu grada Beograda jedino ko može da sređuje parkove, igrališta, sportske terene, čak i ako zemljište nije privedeno nameni, je gradsko zelenilo. Oni mogu čak i da srede park do privođenja nameni. Da bi jedna opština mogla da sredi jedan park, od grada Beograda mora dobiti dosta papira, dozvola, ukoliko ne želite kršiti zakon. Mi u posljednjih godinu i pol dana ne dobijamo baš te papire i dozvole i mi ne možemo da uđemo u ozbiljnu rekonstrukciju nijednog parka. I to je razlog zašto ja jednostavno ne idem među ljude, jer šta sad, da im pričam priču i da ja sad njima objašnjam, znate, mi ne možemo, oni ne daju, to je... Mislim, vraćam se opet na početak. I vjerojatno ljudi neće vidjeti, ali šta ja da radim? Ne mogu, protiv nekih stvari jednostavno ne mogu. Što se tiče konkretnom slučaju u paviljonima, ima tamo i dosta prostora još da se neke stvari urade. U ovom momentu nismo u situaciji, nažalost, da ih uradimo, a konkretan taj primjer za firmu ne znam, ali ajde, raspitaću se, bojim se da ne mogu da pomognem ništa, možemo da uputimo neki apel gradu ili da se vidi koliko je privatna firma, zašto je raskopala, o čemu se radi, ne znam sad tačno, ali nažalost,
U ovom momentu mi kao opštinska uprava nismo u mogućnosti da uradimo ništa ozbiljno. Dobro, stvorili ste jednu lepu naviku da se građani jave. Molili bismo predsjednika opštine da dođe, da prošeta, da vidi i reši problem. To je ono na što su građani ovog Beograda navikli, je li tako? Mi smo se trudili da napravimo jedan sistem u opštini kroz taj naš servisni centar. Jer obično je, i ja kada sam ušao u sve ovo, onda postoje te neke floskule kako predsjednik opštine na jednu treba pije kafu s građanima, da priča s njima njihovih problema. I ja to nisam radio, pravda vam kažem. Zato sam mislio da to je jedna... Da pijete kafu. Da, ne to, nego to je jedna demagogija koja nema veze sa životom. Pošto Novi Beograd ima 300.000 ljudi, ja bi morao se otrujem od kafe da bi sa svima stigao da razgovaram i to nema veze prosto sa realnošću niti sa istinom, jer ako postavimo stvari da će problem biti rešen svakog onog ko uspe dođe lično do mene, znači da nećemo ništa da rešimo. Sad smo napravili taj servisni centar pri zgradi opštine gde svako može da dođe, da da svoju sugestiju, predlog ili da postavi pitanje koje ga zanima, čak i ako nije direktno u vezi sa nama, i uglavnom najveći broj pitanja su vezano za neke republičke, gradske i tako dalje stvari, jer tu su najveće ingerencije nadležnosti. Mi smo se obavezali da u roku od 72 sata ljudima damo odgovor, kakav god da je, pozitivan, negativan, ili da ih uputimo gde je, koji je pravac. I u stvari to je neka produžena ruka moja. Ja na dnevnom nivou komuniciram, postoje stvari koja, ukoliko ne mogu da dođu oni do odgovora, dolazi do mene. Ali tu smo u stvari zamenili tu komunikaciju s građanima u kojoj sredom od 10-12 pijemo kafu i onda dođe njih dvoje, popijemo kafu i onda čekamo sljedeću sredu da bi opet dvoje ljudi kao popio kafu. Tako da mislim da sam tu, ako je tu, kroz taj servisni centar smo uspjeli da napravimo jednu dobru komunikaciju. Ljudi dolaze tamo, tu imaju te sve benefite koje opština obezbeđuje, tu se informišu o stvarima koje radimo, sad baš je prijava za pozorišnu predstavu, eto, pozivam ove građane koji još nisu da se prijave, imamo dva državni posao, mislim 16-17. novembra, pa dođu se prijave, uskoro će kreni prijavljenje za novogodišnji paketić, sve neke stvari koje smo radili, ali mislim u tom servisnom centru dolazi, informišu se i na taj način uspevamo da s građanima držimo tu neku neposrednu komunikaciju, jer te mesne zajednice su statutarno praktično nestale godinama unazad i one više nemaju nikakav smisla i bolje bi bilo da se ugase nego na ovaj način da postoje, ali to opet nije do mene, već do nekog statuta grada koji bi morao da se promeni. A što se tiče ovoga, raspitaću se da vidimo o čemu se radi, ali bojim se, siguran sam da ne mogu ništa da pomognem, ali mogu barem da dam informaciju da vidimo koji je put rešavanja. Pa da u ime, pisat ćemo, mi nemamo problem, mi pišemo gradu stalno pisma i gradskim službama i preduzećima. Tu vrstu sujete mi nemamo, zato što nemamo pravo da budemo sujetni, jer naša obaveza da ovdje izlazimo ljudima u susret, bez obzira šta personalno mislili o pojedincima koji se nalaze na odgovornim mestima. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama i vašem gostu. Poštovanje svim vaterpolistima od početka, od našeg velikog Mirka Sandića pa nadalje, koji su pokazali da su ne samo sportisti, nego pravi, veliki ljudi, veliki lekari, i neizmjerna zahvalnost, jer su dokazali da uz vrhunske sportske rezultate mogu postići i ogromne karijere. Pre svega su bili ljudi pred kojima uvek se treba pokloniti. To toliko o Šapiću i gospodinu i njegovom bavljanju sporta. Ja Novi Beograd pamtim još kad je, da je bila opština Novi Beograd, tu je bila jedna bara sa žabama gde se nije moglo ni proći. Velika prednost Novog Beograda je zelenilo. I to po svaku cenu, bilo ko da je na vlasti, da sačuva to zelenilo, da sačuva igralište, u stvari da sačuva pokolenja dece koja se rađaju na Novom Beogradu od počasti koja je zahvatila ceo svet, od narkomanije, od nemorala, od čuda. Čini mi se, čitajući gospodina Milana Bulajića, koji je bio direktor muzeja genocida, da je pominjao familije Šapić, koji su nažalost izginuli i ubijeni od ustaša u nezavisnoj državi Hrvatskoj,
kasnije će gospodin Šapić možda i reći da li mu je to rod. Ali imam jednu primetbu na to da se izbori, reč je o Starom sajmištu. Poznato je da je tu prošlo desetina hiljada ljudi, logoraša i takozvani vođa, čiji je projekat anglosaksonski bio da se postavi i dovede na to mesto 47. godine, doveo brigadire koji su u logoru smrti igrali i pevali od 47. godine, izvodili su satanističke rituale, što je strašno, jer znate, i dan danas postoji mesna zajednica Staro sajmište, gde živi, nažalost, gde živi par hiljada ljudi. Hteo bih još jednu stvar da iznesem, da pozovem javno tužilaštvo, da gospodin Šapić uputi, da proveri ovo što ću ja sada kazati, da uputi svim sportskim savezima u Srbiji dopis gde im objašnjava i traži. To može dobiti od direktora muzeja genocida. Milan Bulajić je još 86. godine pisao, dizanje tri prsta desne ruke znači Bog i Hrvati i za dom spremni. To je, nažalost, prihvatio nesretni Vuk Drašković i promovisao je ustaški pozdrav gde milioni, gde desetine sportista i dan danas kliču i dizanjem tri prsta, oni u stvari govore Bog i Hrvati i za dom spremni. Da, znači, dobro, da li baš tako ne znamo, ali hvala vam što ste se javili. Morala sam da vas prekinem, nemojte mi zameriti. Gospodine Šapić, da biste prokomentarisali nešto od svega iznijetog? Ajde, vezano za... Da, moj deda je i otac je rođen na Kordunu i nažalost su mom dedi 41. ustaše tada na pravu kućom poklali čitavu njegovu porodicu. Moj otac je iz drugog braka, tako da jeste ta informacija tačna, ali dobro, to je, nije ni prva, ni nažalost posljednja porodica koja je na tim tamo prostorima tada u to vreme Nezavisne države Hrvatske platila glavom što su se našli u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Što se tiče dece, parkova, igrališta i tog razvoja, mislim da, eto, ukoliko bih zaista bio u prilici da dođem na čelo Beograda, mislim da je to poseban prostor koji i posebna oblast o kojoj treba da se razmišlja, a to je da učinimo sve da nam deca rastu u jednoj zdravoj atmosferi, zdravom ambijentu i da u stvari budu zdrava, jer ćemo time da rešimo i problem zdravstva koji, ukoliko nam deca odrastaju u sport, ukoliko nam deca budu zdravog tela, onda će biti i zdravog duha, ukoliko im obezbedimo uslove koje su danas, nažalost, morate da platite svaku stvar koja je van škole i svaku sportsku aktivnost i ukoliko to postane njihov sastavni deo odrastanja i njihovih porodica, povećava broj sportskih terena, igrališta, ukoliko se u školama poveća broj časova fizičkog, ne da se smanjuje sa 3 na 2, nego da svaki dan se ima fizičku u školama i da praktično pričamo o najrazvijenijim zemljama, pričamo o toj Americi kao nekoj zemlji koja je to danas što jeste, pa tamo se časovi fizičkog, fizkulture i sporta, to su najvažniji praktično predmeti u školi. I jednostavno, nacija koja skloni zdrav način života i sport u stranu, ona ne može da računa ni na kakvu vrstu prosperiteta, da ne pričamo o natalitetu i problema koji sa njim imamo. Tako da bih, to je sigurno posebna oblast da mislim da ima prostora puno da se uradi. Beograd, ne samo Novi Beograd, ima puno i zelenih površina i može tu puno da se izradi sportski teren i sistemski da se ubace deca u jedan drugačiji način života i da praktično škola i te sportske aktivnosti, da im to okupira ceo dan i kad dođu u kuću onda će imati manje vremena za aktivnosti koje danas imaju, a to jesu ti mobilni telefoni i to što odvraća pažnju. Mi ne možemo da se izmestimo iz vremena u kom živimo, ali možemo da učinimo sve da nam deca drugačije to vreme provode i da na drugačiji način odrastaju i da u stvari time prave i tu neku bazu svog zdravstvenog kartona i svog zdravlja, jer ukoliko na jedan način odrastate i ponašate se u tim nekim godinama, kasnije će i zdravlje drugačije da vam bude. Tako da je to jedna posebna stvar na koju, ukoliko bi dobio priliku, na kraju kraja ja sam taj život živao i ako o nečemu nešto znam, to je sigurno
znam o tom i živim ga i danas. Verujte da se trudim da i danas živim koliko god je moguće zdravo i da istreniram i istrčim i da ta priča kako se nema vremena, naravno da se ima vremena. Izbacite neke druge stvari iz svog života, ali fizičku aktivnost ne smete nikada izbacite. Što se tiče ovih stvari za staro sajmište, znamo svi šta je tamo bilo i mislim da tu u tom prostoru sigurno da treba se posveti posebna pažnja i da čak mislim da je bilo i nekih projekti postoje sada za taj memorialni centar koji treba da se obnovi, ne znam do gde se to stiglo što se tiče Skupštine grada, ali taj pozdrav od tri prsta, pretpostavljam da je on se koristi više vezano za ta tri prsta, pa sad se mi krstimo sa tri prsta i mislim da je to više da o čemu gospodin priča, zaista ne znam, ali verujem ukoliko je u pravu da to sigurno nije motiv naših sportista da promoviš ustaštvo ili bilo koju genocidnu tvorevinu. Još neko nam se javio, tako duši, jeste. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. U programu ste. Dobar dan. Nema. Otišli ste. Budite strpljivi, kao što sam rekla. Gospodine Šapić, javljaju se ljudi i nekako ne zaboravlja se ni taj vaš, i ne treba da se zaboravi, naravno, sportski uspeh, ali neki politički analitičari kažu da vi zapravo ličnu kartu nemate. Naravno, ne mislim se konkretno na ličnu kartu, već... Da, nisam ništa iza sebe ostavio. Pa dobro, to je... Gospodin Anđelković to kaže. Da, pa stvarno, ne, sad ja kao da se pravdam i da objašnjam kako jes. Pa dobro, okej, to je njegovo mišljenje i... Možda sam i stvarno je moj rad u ovom poslu posljednjih par godina bio toliko beznačajan da nema šta da se unese u moju ličnu kartu. Stvarno nemam, uopšte ne želim da se pravdam i da ponovit ću ono što sam rekao s početka. Ljudi će birati na ovim i na svim sljedećim izborima sami za sebe. Jer oni biraju koji ljudi će u njihovo ime da neke stvari urade. Ako to ne budem bio ja, možda ni ne znači da će pogrešiti. Na kraju krajeva, Bog je prema svima nama bio velikodušan, pa niko za sebe ne smatra baš da je budala. Pa onda ni mene nije lišio od toga, tako da ja negde verujem da kao nešto mogu da uradim, ali možda je to samo moja iluzija, utopija, Bože moj. Kažem, građani i svaki narod na kraju balade uvek dobije vlast kakvu zaslužuje, šta god to znači. Da. Gospodine Šapiću, evo, prosto moram da spitam sad vi da li ćete mi konkretno odgovoriti ili ne, ne znam. Najmnogoljudnija opština u Beogradu, Novi Beograd. Toliko se Novobeograđani, i ponovit ću, i zaista je tako, i hvale i ponose i kažu da žive mnogo bolje od ostatka Beograda. Da li je moguće da taj model ponašanja niko do sada nije mogao da primeni, pa da se ne hvale samo Novobeograđani, već da budu srećni, zadovoljni i drugi građani Beograda, ili se tu radi o nečemu drugom? Da li je moguće da neko ne zna ljudi koji vode druge opštine? Ja to ne mogu o tome da pričam. Da li je moguće, koji su razlozi, ali ja bi ću opet na teren sporta. Hajde. Znate, ako neki košarkaš da 30 koševa, onda sad treba kažete, da li je moguće da ovaj drugi to nije isto uradio, kada je to tako lako, uzmete loptu, šutnete i date koš. Pa, ušao reprezentacija, znači da su obojica dobri. Ali, očigledno, nisu isto dobri, pošto ne daje svako po 30 koševa. Tako da, postoje stvari koje neko može, neko ne može, neko ume, neko ne ume, a neko hoće, neko neće. Možemo da pričamo o konkretnim stvarima, evo, bližemo se i kraju naše emisije. Šta će se dogoditi konkretno u Beogradu ako vi postanete gradonačelnik? Od čega ćete početi, da tako kažemo, i koji su neki dalje planovi? Ništa se neće epohalno desiti tada. Dobro. Nećemo prosvetati za dva meseca. Neće da krenu da lete avioni i da baci novčanice iznad Beograda i da ih mi skupimo. Jel moguće? Neće sigurno. Ali zaista sve ono što sam radio proteklih godina, na kraju krajeva, taj Novi Beograd i stvari na koje sam mogu da utičem, jesu moja preporuka za Beograd. I pokušat ću da napravim sa, opet ponavljam, ljudima, timom ljudi koji danas radi sa mnom i sa svim onima koji budu želi da budu deo tog tima, da napravimo jedan plan za Beograd četvorogodišnji, da se napravi strategija, da se napravi prioriteti. Mi smo na Novom Beogradu, kad sam došao na čelo Novog Beograda, u prvom mandatu rekao da je naš prioritet će biti deca i penzioneri. Deca, zato što je upravo što sam pričao,
deci budućnosti ovu zemlju ostavljamo, deci koji sutra treba da izrastu u dobre, kvalitetne ljude i da učinimo sve da im omogućimo da što kvalitetnije i profesionalno i karakterno ljude izrastu, a opet s druge strane ne smemo da zaboravimo na ljude koji, zahvaljujući kojima mi danas ipak živimo u društvu u kakvom živimo, imamo zemlju koju imamo i koji najčešće kad uđu u neke godine njih svi zaborave zbog života koji živimo u ovom jednom jurcanju. I nekada, znate, ja sam se u to uverio na Novom Beogradu, svi pričaju ta penzija. Jedan penzioner, kad mu se desi ovo što se desilo sad, smanjivanje penzije, u što neću da ulazim uopšte jer nica na to mogu da utičem, niti mogu da utičem na sutra šta će biti iz te oblasti, ali on će da se stisne i da kupi nešto manje ili da nekako se spakuje tu svoju, nažalost, malu penziju kakva jeste, ali na te ljude su svi zaboravili, i deca, i unuci, i svi negde jurimo, oni su usamljeni, nemaju s kim da porazgovaraju, nemaju s kim da se druže. Da bi se družili, za to im opet potreba novac, a to ne mogu. Jednostavno, treba i malo pažnje, malo ljudskosti, malo nekog poštovanja, svega onoga i na kraju krajeva tih njihovih godina. Mislim da smo mi na Novom Beogradu, nismo ne znam šta je pohvalno radili, da smo malo pokazali poštovanja prema tim ljudima, kroz sve te programe. Dali smo im priliku da se među sobom druže, dali smo im priliku, mi smo taj program, recimo na bazenu, termin besplatnog kupanja na bazenu, oni su i ranije imali da su mogli kao penzioneri da dođu u određenim terminima na bazen, ali mi smo sad napravili da zatvorimo bazen samo za njih, onda se oni drugačije osjećaju kad su među svojim vršnjacima na bazenu, pa smo samo za njih organizovali neka druženja, pa smo namenski im omogućili da mogu da provedu kvalitetno vreme, a da im pritom to niko ne nabija na nos, kako sad ne znam šta se veliko radi. Mislim da je to negde naša obaveza. Tako da je to bio negde, rekao sam, deca i najstariji. Što se tiče Beograda, sigurno da bih se trudio da napravim neki plan shodno stvarima koje smo radili na Novom Beogradu, ali akcenat bi sigurno bio na zdravom životu, na ozelenjivanje Beograda, pravljenje sportskih terena, igrališta, infrastrukture i pokušaj da se što se tiče prosvete i zdravstva radi upravo na ovome čemu sam govorio, da se na pravilan način pokušamo da decu usmerimo u ovim vremenima kad na sve moguće načine ne možemo da se izmestimo mi u 65. kad je 2017. ili sutra 18. a možemo da napravimo uslove takve da koliko god je moguće deca provode svoje vreme na što kvalitetniji način, a da opet to što manje udara na njihov porodični budžet, to je budžet njihovih roditelja. Hvala gospodine Šapiću na ovom izdvojenom vremenu. Ovo je definitivno bio jedan drugačiji politički govor. Molim, hvala vam na poziv. Hvala. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam sve do sutra kada se ponovo vidimo sa početkom u 10 časova. Želim da provedete ugodno ostatak dana. Doviđenja.